Za drugarkina majka je otkrila detalje koje njena čerka prećutala. Prošle noći Ivana Marinković ispričala je pred milionskim auditorijumom svoju potresnu životnu priču o maltretiranju očuha i njegove majke. Sad Ivanina majka Marijana prokomentarisala sve navode koje je njena čerka ispričala. Za drugarkina majka je otkrila detalje koje je njena čerka prećutala. Sve što je rekla u suštini je sve istina, zaboravila neke stvari, ali to je i sama rekla, nije htjela da ide u detalje. Ne bih voljela da detaljišem, ali ću ispričati sve. Kada sam se razvila od njenog tati, imala je ona 4 godine, imali smo probleme, posle toga je otišao u zatvor, mi smo otišli kod mojih roditelja. U međuvremenu ja sam upoznala sada već bivšeg muža, ja ne mogu da kažem za tog čoveka da je loš, ali smo imali problema zbog njegove majke. Ivana je stalno bila nipodaštavana dok sam ja bila na poslu. Ne možete ni da zamislite, ja u životu nisam srela takvu osobu. Ja ne znam, nikada ništa nismo uradile, imamo kućno vaspitanje, mi smo iz strožije porodice, imali smo sve i ja i moja sestra i brat, ali kada smo prešli pod njega, od početka nas njegova majka nije volela. Nije voljela to što sam ja borac, nisam agresivac, ali ono što je moje, to je moje. Kada sam videla na prvu loptu da se tu moje dete muči, ja sam odlučila da presečem. Ona je mene zvala, govorila mi stalno da ne može da izdrži, meni je Ivana bila fenomenalan učenik, lepo je učila, osetljiva je bila, dobra i umiljata, bila je odlična. Ja nisam davala na nju, borila sam se protiv toga. U početku, dok ja nisam uvidjela da nemam problem sa tadašnjim mužem, nego da nam njegova majka pravi problem, ja sam shvatila da taj problem neće prestati jer on neće da nas zaštiti. On isto ima čerkicu iz prvog braka, kada sam vidjela da se to neće promijeniti, stvarno ne mogu da pričam ružno, ali nisam iz čista mira otišla u Švajcarsku. Ja sam otišla kod drugarice, oni tamo imaju salon. Bila sam 3 mjeseca, Ivani je tada bila matura, poslala sam ju 800 franaka da se ona sredi za maturu kada je završila arhitekturu. E to se desilo u tom periodu. To se desilo u tom periodu kada su ju oni pročitali oglas i rekli joj da može da se bavi nedozvoljenim poslom. Dok sam ja bila tu, sve je bilo okej, ali je sve bilo na silu, a kako okrenem leđe, on je krenuo na nju. Ja sam posle toga došla, vratila sam se, on i ja smo popričali, rekao mi da će se promeniti. Vratili smo se kod njega, a posle mjesec dana opet je isto krenula, pa smo Ivana i ja zajedno otišle za Švajcarsku. Ona je radila sa mnom u salonu, ali je posle par mjeseci ona došla u Srbiju, ja sam ostala još par mjeseci. Ona je ponela sve pare jer nije željela da se vrati u tu kuću, platila je stan za par mjeseci, bila je tu sama. Kada je ona otišla, mene uhvatila korona, ja sam tada radila na crno kod istih tih gazda i šišali i čistili smo hotele, ali to je sve bilo na dnevnom plaćanju. Tamo jako skup život, 3. mjesec, kada sam vidjela da nisam imala ni za sebe, ja nisam ni njoj mogla da pošaljem, izjavila je Marijana. Marinkovićeva prošle noći nije željela da odgovori konkretno da li je trpela fizičko nasilje od strane očuha i njegove majke, pa njena majka otkrila šta se dešavalo i da li je zaista imala takve probleme. Bilo je tu dosta stvari, njoj je bilo poljuljeno samopouzdanje, ne može da se kaže, mom sinu ništa ne fali i on je bio sa njom. On je kod oca jer mu tamo ništa ne fali, oni ga lepo gledaju, ali Ivana nije bila poželjna. Ja ne mogu da jednom detetu koje je super, a detetu koje je nesrećno okrenem leđa i da bude još nesrećnije. Što se tiče dece, mi funkcionišemo super, ali Ivana ima samo mene. Gde god sam bila ja, bila je ona sa mnom. Ona nije trpela fizičko nasilje.